Plastične kese same po sebi, plastika se ne teško, nego izuzetno teško razarađuje. Mi u zadnjih godinu dana pratimo da mikroplastike, ili ne znam kako stručno se izrazim, imaju vrlo opasno dejstvo na ljudski organizam. I treći, same plastične kese su vrlo ružne za našu estetiku. Znači, bitno je i zdravlje i bezbednost, bitno je zaštita životne sredine, po meni je bitna i estetika, bitan je imidž. I onda smo krenuli sa određenom kampanjom, delimo cegere, kroz taj projekat recikliramo za Pirot. Iskreno da budem, pošto mi pratimo stalno na ćeliju regionalne sanitarne deponije, smanjuje se upotreba plastičnih kesa. Zakon dozvoljava i mi stalno iniciramo i svi propisi dozvoljavaju da grad Pirot bude među prvima koji će da zabrani upotrebu plastičnih kesa. Navodim samo jedan primer. Svako od nas ide u pekaru. U pekaru uzima pecivo, uzima jogurt, to su dve kese i u treću kesu stavlja. Znači, mi danas, ako napravimo analizu i generišemo, sigurno se danas dnevno generišu negde oko 20.000 plastičnih kesa. To je ogromna količina, plus trgovine, plus sve ostalo. I te kese je ružno da završe, prvo završe na ćeliju deponije, sada ih separišemo kroz liniju za separaciju, pa radimo RDF gorivo koje isporučujemo cementari. Ali mnogi od njih završe pored nišave, na ukras, uslovno rečeno, na drveće i sve ostalo. Tako da naša ideja je da u određenom momentu, mislim da se stvore uslovi da u određenom momentu kroz odluke gradske skupštine se zabrani upotreba plastičnih kesa, gde to svi moderni, savremeni gradovi to imaju. Ali iskren da budem, se smanjuje količina upotrebe plastičnih kesa. Vidim sve više, normalno mi živimo u određenoj sredini, vidim sve više ljudi koriste svoje cegere, tako da je to i svako ko koristi svoj cegar je odraz njegove odgovornosti prema životnoj sredini.